Tu je moja klasična frizura, moje klasično žbunje na glavi. Vidi ovo remek delo mog jastuka. Ovo je kad se čovjek valja 12 sati, spava 12 sati, a trenutno ljudi mojih klasičnih 6 ujutru, a klasičnu 6 ujutru ja obožavam da kenjam po KFC-u i ovaj video je jedna klasika, e. Uglavnom, Olimpijakos je osvojio ligu konferencije, pobedio je 1-0 na veliko moje neiznenađenje. Olimpijakos je pokidao ovu godinu. Što se tiče Lige Evrope, 3-0 Atlanta, našamaran nepobedivi Leverkusen, a večeras je, ljudi moji, finale Lige šampiona, Real Madrid vs Dortmund. Realno, Real je veliki favorit, ali zbog te neke romantike, ljudi moji, fudbala, ja ću večeras celim srcem da navijam za Dortmund. Ja verujem, ljudi moji, u Dortmund i realno moja predikcija je da će biti 3-4 za Dortmund na produžecima, a možda će biti 4-3 na penalima. Ja sam ovom mojom predikcijom usrao Dortmund. Ima Dortmund da pukne 3-0 od Reala. Jesi ja teški baksuz? A vi obavezno bacite like srednjim prstom i podržite vašeg brata Glavanjotija. Vidi ko je žbunje na glavi. WTF? I evo nas, dragi moji ljudi, u KFC24 Mobile, najjači vijesti svemiru, trenutno smo na mom drugom čuvenom akauntu u genijalnom serijalu Team of the Season RTG. Znate, ljudi moji, šta radim. Otvaram mali milione nenormalnih Team of the Season pekova i pravimo najjači mogući Team of the Season tim iz pekova, logično. I ja, ljudi, svi znate da ja prosto obožavam da otvaram pekove i pogotovo u 6-5 ujutru. To je neka moja draž, to me pali, to me loži, vtf. To je neka moja šoljica čaja, a tu je i moja šoljica čaja od breskve, moj čuveni čaj, tako da svi, ljudi moji, pite bre čaja i svi obavezno, ljudi, bacite like, jer ja ovaj video pre svega snimam zbog sebe, a onda snimam zbog vas, tako da bacite like srednjim prstom i pi čaja, bre. Kako mi je dobro ovaj čaj od breske, pogotovo ako leden je. Tačno mi se grlo sad zaledilo u trenutku, ne mogu da pričam normalno. Uglavnom, ljudi moji, znate šta me najviše pali trenutno? Trenutno me najviše loži i pali me, opasno me pali, što je EA zvanično objavio Ultimate Team of the Season kartice, ljudi, Ultimate Team of the Season kartice, i imamo bruka bolesne Ultimate Team of the Season kartice, imamo 99 savršenog Messija i Ronalda, 99 Mbappéa, 99 Haalanda, 98 mog brata Salahinja i mog čovjeka iz Liverpoola, 99 Van Dijka, mog čovjeka iz Liverpoola. Realno, ima da jurimo i Mbappéa i Messija i Ronalda i Van Dijka. Biće veselo, biće zanimljivo. Objavili su tim A koji nam, ljudi moji, dolazi za 44 sati. To znači da dolazi u nedelju, na ponedeljak u 3 ujutru, koliko ja znam da računam. Tako da biće tim A brutalan. Imamo Mbappéa, imamo ludo Haalanda, imamo Van Dijka. Bože, što jedno čekam Ultimate Team of the Season, to nije normalno. Također imamo i tim B, gde su bolesti 99 Ronaldo i 99 Messi. Bože me sačuvaj, jedva čekam ovaj Ultimate Team of the Season za 44 sati. Ne mogu da dočekam, neću spavati 3 noći dok ne dođe ovo ludilo. Tako da, bit će veselo, bit će ludilo. Ako vi jedno čekate Ultimate Team of the Season, bacite like. Kako ja smaram za lajkove, ovo nije normalno. Koje sam ja džubre, namjerno mi bacite, namjerno Glavanjoti ubacite dislike, jer se ja teško džubre, kako molim za lajkove, treba da me sramota. Prvo ću utvoriti ovaj peko 3K, tako da please je i pogovi, molim vas, dajte mi ga.
pokenjajte me, dajte mi nešto bolesno, dajte mi nešto kvalitetno, molim vas, molim vas. Inače, od jutros me ljudi nešto stomak ubija, boli me, znači ne znam šta mi je, vjerojatno ću imati neki teški proliv, kako ja obožavam da pričam o svojim govnima, ovo nije normalno. Uglavnom, please daj mi walkout, neko doručku iz ovaj video, ja se izvinjavam, dao mi je walkouta, dao mi je nekog 93 Benasera, sine moj, pa zašto tebe? Postoje 1000 puta bolje kartice, postoji tamo neki Baldini, postoji tamo neki Martinez, postoje neke bolesne kartice i ti meni daješ ovako teško sranje. Želim također da otvorim jedan Liga šampiona pek, jer je ipak večeras finale Lige šampiona i moramo da otvorim jedan Liga šampiona pek. Razumete vi mene, iz kojeg apsolutno želim da dobijem Hummelsa ili da dobijem, a ne mogu ovdje da dobijem Rodriga, šteta što ne može ovdje Rodrigo, ali mogu bi da upade neki lagani Hummels, jer ja vjerujem da će Hummels osvojiti Ligu šampiona i da će dobiti neki bolestan upgrade na 97 i da će biti najbolestija kartica ikada, please Hummelsinho, klasično neće biti Hummels, kem će biti Brahima Diaza sam dobio. Realno, Real Madrid ima da pokida Dortmund i Brahim Diaz će dati 2 gola i dobit će 96 karticu. Verovatno neće ni igrati Brahim Diaz, šta ja kenjam, šta ja serem. Uglavnom, želim prvo da uđem u moj tim, u moj klub, pre nego što nastavimo dalje sa ludim otvaranjem. Želim da vam pokažem šta sam ja to dobio u prošlom videu, a dobio sam, ljudi moji, na ovom drugom akauntu sam dobio 99 Maldinija. Mene toliko kenja da ja vjerujem kad dođe Ultimate Team od sezone kartice da ću ja dobiti i Messija i Ronalda i Mbappea, da ću sve kartice dobiti. Gledaj koje čudovište se ja dobio. Gledaj koliko je ova kartica bolesna. Koliko ova kartica nerealno dobro izgleda. Ovo nije normalno. Atributi, Bože me sačuvaj, znači, ne znam da ću je rank upovati, možda ću je danas čak rank upovati, imam jednog maskerana, ajde rank upovat ću ga, joko imam jednog maskerana, o, brate, morao sam da podregnem, ja se izvinjavam, koja se ja stoka, e, klasična svinja i stoka, svi hashtag lavanjoti, stoko jedna, e, bude normalan, 100 Maldini, e, 100 Maldini, još ću ga plus istrenirati i čisto ljudi moji da se zna, je najavio da napokon, znači napokon, vidiš ovaj trening, ove poene i sve, da će napokon ljudi ti trening poene i moći da se prebacuju sa jedne na drugu, na druge kartice. Napokon su se toga sjetili, uveć one transfer poene, hvala Bogu, brate. To trebalo bude na početku igrice, igrica faza od sad skoro pred kraj, vjerovatno ostali u Ševarovskom prvenstvu kao veliki event, a oni tek sad skontali da im trebaju ovi transfer poeni i ja ne mogu, ovi ujeju nisu normalni, kakve su to budale, majko, ko tamo radi, njih treba streljati instantno, majke i mile rođene, sad su se setili da nam trebaju transfer tokeni, brate, da možemo da prebacujemo treninge, ali ne mogu da se prebacuju rank upovi, što je još genijalnije, brate, ova igrica je totalni promašaj, 1/1, evo majke i mile rođene, meni se ovo igra gadije, majke mi, znači, evo života mi moga, neće mi se gaditi ako ovdje dobijem nešto kvalitetno, nešto bolesno, neku savršenu timo da season karticu, Škotska, XM, Bologna, klasična 94, jadna kartica Fergusona. Au, brate, Ferguson i Bobby, brat moj, katastrofa, pored živog Martineza, vidi ovo, gleda, mesto njega, gled kako je bolestan, mesto njega da mi daš, brate, ti meni daješ tu nekog Fergusona, tralalalala, babalalala, razumeš? Mesto da mi daš stvarno nešto kvalitetno, mesto da mi daš nešto bolesno, da me pokenjaš gospodski. Opet Ferguson, majke mi jebat, pa ovo je i normalna, brate, ovo je i mene ubija, brate, psihički me ubija svojim duplikatima, konstantno mi uvaljuje iste kartice, dobio sam i Galafirolija, ko si ti, sine, kad su tebe otkrili, ispod koje kamena si ti izašao, brate moj, familio moja,
please, daj mi Lea familiju moju, daće mi daće mi Mikitarijana, brata mog, doktora mog, 395. Mikitarijan. Klasičan jej, koliko jej voli da me ubija s ovih 94 karticama, to je nerealno, brate, ne možeš ni jednu jaču slučajno da me da, razumeš? Moram malo čaja za smirenje, a čaj je tako hladan da se meni odma grlo zaledi, brate. Vidi, fali mi jedna kartica. Vidi, fali mi je. Vidi, fali mi. Ja ne znam je li imam ovde još. Još, imam još. Imam još, što ne bi imao još. Mislim, logično. Što ne bi imao još. Otvorit ćemo vratno ovaj još jedan pek i ja mislim da je to to. Da je to to i otvorit ću ovaj 1.94 do 99 pek i... I završavam ovaj video 100%. Nemam pojma, otvorit ćemo još nešto sigurno. Striker, okej. Okay. Ma sranje, brate. Sranje, Djurmundson i ovaj. Kakva sranja, sunce ti poljubim. Kakva tuga, kakva bol, kakav očaj. Ja očekivao da ću danas stvarno još dobiti, brate, da se veselim, da plačem, brate, razumeš? Da kidam ovu moju majicu, razumeš? Kao da sam dobio neko dete. Da se iskidam ovde za video. Morat ću se iskidam za video. I... Ma daj, jej, koji ste vi smećari, govnari, stoka, ona najveća. Ne možete iz jednog, znači iz jednog 94 plus peka. Iz jednog peka, vi mene možete da uvaljate nešto, razumeš? To je 94 plus pek, ti meni tu valjaš neke jadne 94 nebitne italijanske kartice iz serije A, mesto da mi uvališ nekog Rafaela La, mesto da mi uvališ stvarno neku bolesnu karticu, da je i ozbilji se, napravi nekad neku igricu da neko dobije free to play nešto, ne stalno ljudi kupuju tu neke gemove kojim se ovo ono, pay to win, klasična igrica, jebeš mi sve, znači, daj Bože, da neko napravi novu igricu i da bude 10 puta bolja od ove igrice i da ne moram više u životu da igram ovu igricu, majke, meni se ove godine tako smučila ova igrica, jesam sam ja dobio neke bolesne timo da se iznad kartice, ali eventovi su očajni, sve je u ovoj igrici očajno, baš sve. Otvorit ćemo, otvorit ćemo definitivno ovaj pek i želim iskreno da dobijem Rafaela, Milita, možda čak i novi Maldini, što da ne, Bremera želim da dobijem, ali pre svega želim da dobijem left wingera, možda čak i Neymar, nebitno, samo da bude neki left winger koji vredi, jer mi treba left winger u ekipi i molim te da bude Rafael, klasično će mi dati Mkhitaryana. Au, brate, evo, viš ovaj kad si je i posere po meni, o, kao da su uzeli prosuli kofu, o, najčistijeg, najsvežijeg, jutarnjeg, kravljeg govneta na mene, kako su me usrali, au, brate, ovo je najgore moguća kombinacija, brat Fergie i dva Mkhitaryana, poje, ovo je baš ono, ovo je kad čovek, baš kad te ono je i ne voli, ovo je baš bilo nisko. Ovo je bilo nisko i jej. A u šta su mi napravili likovi, on je normalno. A u brate, šta su mi ljudi napravili? Možda imam Zoe pek. A možda ću imati. A možda i neću. A možda imam. Znaš šta, uzit ću jednu Kamavingu, uložit ću šta ima veze. I treba mi 3.90 karticu, uložit ću njih trojicu i ovde mi treba, dobro, imam i to. Ma mož, idemo još jedan ovaj pek. Ne znam zašto ovo radim. Koji djevo me natero na ovo, brate? Što sebi ovo radim? Au, brate, au, au, kakva, au, koja tuga, au, kako jadno, e. Posu najjadniji pekovi ikada. ko možda upadne od timo da season igrača u prvu postavu? Ako uopšte imam neku dobru timo da season karticu. Ne, bra, ja ne znam, majke, vidi ovo, brate. Vidi koliko sam ja ovih likova dobio. Može on realno da upadne, brat moj. Fergie, brat moj je upao, ne znam kako, ne znam zašto. Ma ovo je očajno, ovo je, baš se vidi, očaj, ju koji očaj, je.
Ja ne smijem ovo dalje ništa ni da radim. Majke mi, ja se bojim za sebe. Ne znam je li imam ovdje nešto. Vjerojatno mi je ostalo nešto. Sigurno, brate. Nisam ni igrao na drugom akauntu. E, uglavnom, trenutno igram samo na glavnom akauntu. Novim akauntima uopšte nisam igrao. Ali eto, već, kad već imam ovdje ovih... A nemam, brate. Ja imam ovdje 10. Ali imam u ligi 1 nešto. Imam sigurno. Imam 320. Što ne otvoriti ovo? Što ne otvarati ovo? Treba mi ona lopta, valjda. Treba da nađem loptu. Sad će Johnny da traži loptu. Daj mi loptu. De je lopta? De se lopta sakrila? Ovaj video će trajati duže nego što sam mislio. Duže nego što sam želeo. Ja se meni trenutno ljudi spava, razumeš, 6 ujutru, ja sam ustao ljudi da snimim klip, ja nisam normalan, meni treba streljati u 6 ujutru, otvaraš pekove, to je karma i odmah mi se sve vrati, jer liš, brate, vidi, ne mogu ni loptu da potrefim, pa gdje je ta smrdljiva lopta, brate, u kojem uglu je više, jedino ovdje da je ta smrdljiva loptica, ja ne znam što mogu onda da dobijem, vjerojatno kad potrefim tu smrdljivu lopticu neću ništa dobiti, i ovako je glavna nagrada Lacazette, očigledno. Brate, jel moguće? Gdje je smrdljiva lopta? Ja ne mogu da vjerujem da ne mogu da ubodem jednu loptu, razumeš? Koja je šansa da ja ubodem tu jednu loptu, brate? Ja ne mogu, majke mi, znači. Sad ću ovo da prekinem i da idem dalje, brate. Šta je ovo? Ko je ovo smislio? Zašto su ovo smislili, brate? Ne može da bude nešto jednostavno. Mora bude kompli... Zamisli, nema ovdje lopta. Otvoriš sve i nema nigde lopte. O, puzle! Kako je ovo dečija igra, jebo, kako su oni neozbiljni puzle ubacili. Oj, deo videa, premotajte, oj. Ovo je igra u kojoj je Johnny traži loptu i našao je loptu. Ajmo svi, aplauz. Svi double V u četu za brata, e. What the fuck? Zašto su ovo uveli? Koja je ovo fora? Ovo je najkriminalnija stvar koja se u životu vide. Kakva je glupost. Au, majko. Au, plače mi se koja je ovo glupost, jebote. Evo, našli smo ljudi loptu. Neverovatno, ali našli smo loptu. Sam otvorio sva 4. Jesam. I idemo, ljudi moji. Please. Daj mi neki walkout. Možda bude nešto baš dobro ili bude baš... Baš sranje, 500 gemova. Ne otvaram više ovo. Ne otvaram, ostavit ću ovako, neću ni da potrošim ove poene, bole me ovo. Ili imam nešto u Bundesligi ovaj. Bundesligu sam igrao, da, 430. Ja ne znam, čekaj, a šta je na kraju ovo? Mislim da nisu neke jake kartice, mislim da su baš ono neke jadne kartice, neko plakanje. Jo, brate, 94 Simons, eto mi left finger. Ništa, uzet ću Simonsa, zato što sam konjina. A treba mi left finger. Znači, left fingera nemam, razumeš? Treba mi left finger, tako da idemo po left finger Simonsa. Elijej neće da mi da jednog Rafaela, Elijej pokvaren i oni su teška govna i tako dalje i tako bliže i... A realno mogli su tamo i u Francuskoj da stave ovako, da bude normalno i da uzmeš neku normalnu nagradu, ne tamo ganjam neku prokletu loptu. Ajmo, evo ga, ljudi, standard pack. I standard packa može da te pokenja. Da, neće me baš ništa pokenjati, dobio sam Guldogana. Kakav očaj. Ja se nadam da ja makar mogu da uzmem Simonsa, jer ne znam koliko mi tačno treba ovih, a mogu, vjerojatno mogu, sigurno mogu, znači. Neće mi faliti 100%, 100 gemova, gemovi su uvijek potrebni. I sad ću dobiti, neki pek. Ili? Da, neki pek, ali ništa iz tog peka. 100k coinsa, kakav pek. Dobro, znači 50. 50 i onda mogu da uzmem, valjda. Da, mogu da uzmem, a mogu da otvorim i ovaj... Ok, mogu da otvorim deli bonus ili deli limit pek. Prvo ću da uzmem Simonsa, a ne mogu da uzmem Simonsa, treba mi, fali mi, vidi, fali mi za Simonsa. Ma koga jebe, otvorit ćemo limit pack, kakvo sranje, brate. Ali možda iz limit packa dobijem nešto, klasično, ništa nisam dobio. Kako je ovaj u stvari timo da si izan očajan? Baš mi drago što sam igrao samo na glavnom akauntu. Ne znam da sam igrao uopšte La Ligu na ovom akauntu, mislim da nisam, nema šansi. Ne, nisam igrao La Ligu, izgleda da sam igrao samo Bundes... I ovo, i ništa drugo nisam ni igrao.
Ma boli me ovo, bre, kak će ovo sranje, bre, od eventa, bre, teško. Tuga od eventa, bre, o čemu ti pričaš, bre, šta ovde ima? Ni ovde nema ništa. Da, ovo sam čisto otvorio da vidim koje su kartice. uglavnom, što se tiče moje timu da sizna ekipe, brate, ovo je očajno. Ovo je tuga, ne možeš ništa čovjek da dobije, ne mogu ništa da pogodim. Ekipa se raspada, morat ćemo kupovati neke timu da sizna kartice. Treba nam novi left winger, možda kupim Neymara, ne znam. Treba nam right back, moram kupiti nekog right backa i treba nam neki CM da bi ova ekipa ličila na nešto. A možda to sve budem dobio u narednom videu, u narednom velikom Ultimate Team Season Pack Openingu, ako budem imao para, coinsa, gemova, exchange kartica itd. Mi se vidimo ljudi u nekom boljem kvalitetnijem videu. Ovaj video bio tuga, očaj i to je to ljudi moji. A meni se grlo, znači, prekladit ću se 100%. Takav sam uzeo ledeni čaj da pijem, pa to nije normalno. Vi bacite like i pijte čaja. Ćao.